Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Kako prenose mediji, tenzija je između Halil Ibrahim, Džihana i Binaz Eker, koja igra Adalet. U seriji Emanet izgleda sve više i više raste, a tenzija, kažu neki, se transportovala i na društvene mreže. Ali mnogi se pitaju šta se dogodilo između Binaz Eker i Halil Ibrahim Džihana, a kako štampa obaveštava, u pitanju je to da je Binaz navodno ostavljala mnogo loše komentare o Sili Turkoglu kada je i Sila napustila seriju Emanet i otišla u nove pobede. Na kraju situacija je eskalirala i toliko da su Halil Ibrahim Džihan i Binaz otpratili jedno drugo sa društvenih mreža i više se i ne prate. Međutim, bilo je naravno raznorazni spekulacija o tome šta se zapravo dogodilo, ali kako i prenose portali, u pitanju je to da ona loše komentarisala Silu Turkoglu i pokušavala na raznorazne načine da ponizi i umanji Silu Turkoglu i zbog toga Halil Ibrahim Džihan je na kraju odlučio da je obriše sa društvenih mreža.